java, u dva do dva pijan sam ti ja, budi do tri, svi smo pijani. Boga mi nije loš. Ćemo da se vratimo. Ko ne znam, vidjet ću. Ajde mi ponesi ovo, prša. Stavi tako. Zdravko, Herbiko, Zdravko, Herbiko, Zdravko, Herbiko. E, vitamini. Treba mi detoks. Meni treba detoks. Treba mi šljiva. Treba mi K2, D3. Pa zato što mi treba. B vitamin. Ovo i vitamin. Gdje se zemlja? Gdje se zemlja? Nema. Nema. Zdravko Herbiko, koristite proizvode. Evo imam jedan, hvala, ne treba mi. Wellness proizvode. Silan. Nisi bio to i nisi mi otac da ti se pravda. Ovo što ti radiš je psihofizičko zlostavljanje. Znači, mene prvenstveno. Da. Gdje je vodija? Gdje je vodija? Ajde, idi po vođu! Ajoj, bok! Ajmo mi još malo napolje. Pa niko ne premeša sve to nije. Boga mi, čim je Marija spremna, znači da je ona vođa. Boga mi. Boga mi, ta ne ustaje za džabe. Da. Ta za džabe ne ustaje. Ne, je ovo sumljivo, ne. I meni. Boki!